kao što smo najavili u veoma kratkom roku, mi smo otvorili i ovaj prihvatni centar, ali prvenstveno registracioni centar. Ovde postoji kapacitet i da nekih 150 ljudi mogu da se sklone od kiše i od zime za vreme dok traje njihova registracija, a naša procena da kapacitet ovog centra jeste negde do 1000-1500 ljudi može za jedan dan da bude ovde obrađeno. Dakle, one slike velikih gužvi u Preševu kada se odjedanput pojavi veliki broj migranata u jednom trenutku i na ovaj način će biti izbegnute, jer ćemo imati još jedno mesto gde u potpunosti možemo da zadovoljimo sve njihove potrebe i da naravno nastavimo sa svojom politikom registracije svakog migranta koji prolazi kroz našu zemlju. I ovde će biti, kao što vidite, već je predviđeno i mogućnost hrane i svakako medicinske zaštite i naravno registracije. Za zimu ovo je veoma uslovan objekat i mnogo će nam pomoći za rešavanje problema gužbi u Preševu. Danas je u Preševu do pre 15 minuta registrovano nekih 3680 migranata. Očekujemo da ćemo do kraja dana se približiti brojci od 5000 ljudi. Sada se već troškovi ne povećavaju u tom smislu jer mi dobijamo direktne budžetske donacije. Dakle, novac koji očekujemo da će doći će pokriti troškove i ljudi koji ovde rade i troškove prilagođavanja ovih objekata nameni. Mi nismo izazvali migrantsku krizu, ne bi bilo pošteno da plaćamo za nju. Kada ima veliki broj migranata, osetimo potrebu da treba da malo popustimo pritisak, ovde će se stvoriti. Odmah da vam kažem, merili smo to između momenta kada damo nalog da je potrebno da se otvori ovaj objekat i prvog migranta, proći će 15 minuta. Dakle, za 15 minuta ovo mesto je operativno i funkcionalno. Nadamo se da ćemo spustiti taj broj i na 10. Na ovaj način možemo i da pomognemo ljudima da kraće čekaju i da se kraće zadržavaju i da nemamo one scene kada nam je bilo i 7000 ljudi koji su došli iz Makedonije, pa videli ste kakva je gužba bilo Preševu. To se jednostavno više neće ponoviti. Migrantska kriza je nešto na što morate odgovarati dnevno. To jeste stvar predviđanja, ali i stvar dnevne reakcije. Mi smo ovaj centar napravili za nekoliko dana. Ja se zahvaljujem naravno našim donatorima iz Evropske banke. Zahvaljujem se naravno pripadnicima MUP-a, Crvenog krsta, Komesarijata za izbjeglice, Vojsci Srbije, svim onim ljudima koji su nam omogućili da ovako brzo završimo i da ovako brzo možemo odgovoriti na potrebe. Ali kriza je takva da se mora reagovati dnevno. Vi znate, pratite ovo, da se dešava da u Preševu nemamo bukvalno ni jednog jedinog migranta, ali se desi da dođe 7-8 hiljada ljudi u toku jedne jedine noći. Ovo su načini da građani Preševa mogu mirno da žive, ali i da omogućimo migrantima da zadovolje sve svoje potrebe i da nastave svoj put. Vlada će nastaviti sa politikom prilagođavanja migrantskoj krizi, gradnji privremenih kapaciteta, odnosno uspostavljanje privremenih kapaciteta i naravno insistirati da se to ne radi iz budžetskih sredstava, već iz sredstava donatora. Ja se zahvaljujem i na ovome, ali očekujem da će i donacije biti i brže i da će biti veće. Prevoz je isti kao što je i do Preševa, znate. To je potpuno regulisano. Mi migrante nigde ne teramo. Oni moraju da prođu registraciju. Da li će posle toga ići negde dalje ili neće, to je njihova odluka, oni svoje karte plaćaju. Mi regulišemo prevoz do registracionog mesta, evo kao što vidite, to radimo i ovde.